Пензионисани фински генерал майор Хари Охрахо, кој е био и директор финске одбранбене обавештајне агенције, објавио да су Руси оформили артилериско-ракетну бригаду у Републици Карелији. Према његовим речима, та бригада располаже ракетним системима Искандерм, али овај генерал майор истиће да то ништа неће променити, ако се то обистини. Неће ништа променити, написао је Охра-Ахо на друштвеној мрежи X. Како било да било, треба се браните од Искандер проектила, додао је он, позивајући се на то да се ти ракетни системи већ налазе јужно од Санкт Петербурга. Апсурдно је ракетне системе с толико великим дометом стављати близу финско-руске границе, јер ће нам бити лаке мете, објаснио је Охрахо Сари Архо Хаврен, научна саветница у трусту мозгова Royal United Services Institute, Руси. Рекла је да је Финска на руски потез реаговала смирено. Хари Охрахо има право. То неће ништа променити. Русија је и пре могла на сличан начин да нападне Финску. Ова је објава замишљена као порука и реакција на чланство Финске у НАТО и као одговор на проширење НАТО-а, рекла је Сари Архо Хаврен. Ракетни системи Искандерм имају домет око 500 км, а неки војни стручњаци наводе да могу досегнути чак 700 км.